Ćao i dobrodošli. Nadam se da ste spremni da danas razgovaramo iskreno i otvoreno oko toga šta je pravi problem u roditeljstvu. Ovo je jedan od videa u serijalu koji se zove Mapa roditeljstva. Baziram ga na knjizi moje mentorke doktorke Šafali, koja je ujedno i autorka ovog pristupa roditeljstvu, ove metodologije. Tako da mislim da će ceo serijal stvarno biti koristan da pokrijemo sve osnove oko svih mogućih principa koje treba da savladamo ako želimo da svoju decu vaspitavamo na ovaj način. Tako da, hajde da krenemo od početka. Znači, da bi tražili rešenje, moramo prvo da identifikujemo šta je zaista problem. Jer ako smo pogrešno definisali problem, onda nećemo prosto ni moći da dođemo do rešenja. I to je zapravo ono što se jako često u praksi i sreće, da kada dete ima neko problematično ponašanje ili prosto u odnosu između roditelja i deteta nešto ne štima ili dođe prosto do nekog problema. Ako svu pažnju i fokusiramo samo na dete i onda gledamo šta sa detetom nije u redu, to prosto svaki psiholog, psihijatar, bilo koji iz te oblasti će posvedočiti da ne može da se radi sa detetom, a da se ne radi sa roditeljem. Sad, ja nisam ni psiholog, ni psihijatar, ja sam sertifikovani coach na institutu gore pomenute doktorke Šafali, tako da ja radim isključivo sa roditeljima i to je negde moje polje delovanja i zaista negde moja strast, zato što je to nešto što sam ja prošla u procesu lične transformacije, jer sam na svojoj koži osetila sve ovo o čemu pričam i sve ovo što radim sada sa svojim klijentima. A eto, i to nam je ujedno i današnja tema, da je fokus treba da bude zapravo na nama kao na roditeljima. I to stvarno nije lako da se čuje, a još teže je da se primeni, zato što prosto mi tradicionalno imamo ta neka uverenja koja, prosto su se prenosila sa generacije na generaciju. Tradicionalno su se deca vaspitavala tako što se mislilo da su tabula rasa, da su projekat, da ja sad treba od njega nešto da napravim, da radim ovo ili ne radim ono, da bi ono bilo ovakvo ili onakvo. I tu sada ima čitav niz uverenja koja su prosto u osnovi pogrešne i prosto nas vode na pogrešan trag i mi ćemo i u narednim koracima proći kroz njih. Ali danas nam je glavna tema upravo ovo okretanje reflektora na sebe. I opet kažem, to stvarno nije lako i negde i juče sam se osvrnula na taj moment da ako osetite da vam se podiže neka krivica i neka nelagoda, da probate da budete nežni prema sebi i puni saosećanja, zato što to nije nešto sa čim smo imali prilike da se susrećemo. Ne kažem ja sad da mi treba tražimo izgovore kao u fazonu pa niko mi nije rekao, ali činjenično stanje stvari je da radiš najbolje što možeš, ono kako misliš da najbolje možeš, dok ne saznaš da možeš nešto drugačije, a onda kad saznaš da možeš nešto drugačije, onda to promeniš, primeniš i ideš dalje. Tako da, evo, neka ovo bude taj poziv otvoren i za svakog ko me rezonuje na nekom nivou činjenica da je do nas kao roditelja i da negde tu od sada pa nadalje ću pričati iz tog ugla, tako da ako se apsolutno ne slažete sa tim, i to je naravno skroz ok, i pozivam vas da u tom slučaju ugasite ovaj video i ne trošite svoje vreme i energiju. Znači, to je potpuno legitimno. Ovaj video je namenjen onima koji vide u tome neku istinu i žele da čuju više o tome. Sad kad sam to rekla, hajde da vidimo stvarno na šta se misli kada kažemo da je do nas. Ja kada radim sa svojim klijentima i prosto dosta i coachinga sam i odgledala kada radi moja mentorka, kada radi sa drugim ljudima, i vrlo neka česta polazna osnova
je da krenemo od nekog trigera, znači da krenemo od nekog, uslovno rečeno, tog problematičnog dečijeg ponašanja ili da prosto istražimo šta je to kada odlepimo, kada ne možemo više, kada se nešto aktiviralo u nama. I to je zapravo prostor gde treba da postanemo radoznali i da okrenemo se ka sebi, znači da okrenemo način razmišljanja umesto toga zašto se ona sada ovako ponaša, trebalo bi da se ponaša drugačije, da to zamenimo sa zašto to meni smeta i šta ja sada osjećam. I to je zapravo taj rad na sebi, famozni, koji onako stvarno znam da nekada ume da zvuči onako kao rad na sebi, kao ono kopanje u rudniku. I iako nije kopanje u rudniku, iako je ono čak nekada i apstraktno i nevidljivo, to ga ne čini ništa manje teškim. Zato što upravo to što se podiže u nama, upravo ta neka nelagoda i onaj onako osjećaj ili stiskanja ruku ili stiskanja vilice ili prosto neka fizička manifestacija, to se ne dešava uzalud, to se dešava zato što se podigla neka potisnuta emocija, aktivirala se neka rana iz naše prošlosti, znači prosto deca imaju tu moć da nam ispritiskaju te dugmiće za koje nismo ni znali da su tu. I zato mi je nekako važno da o tome pričam ovako iskreno i otvoreno, znači neću da vam ni trošim ni vreme sa uvijanjem, zato što dete nije krivo i odgovorno što vas je nagazilo na taj neki vaš trigger i potpuno je bespredmetno trošiti vreme i energiju i vrtiti se oko toga da dete prestane da vam pritiska to dugme, nego idemo da okrenemo fokus na vas, znači svako za sebe, da vidi zašto su ti dugmići uopšte tu. I to je stvarno taj neki prvi korak koji moramo stvarno svako da uradimo, svako za sebe, da preispita te svoje dugmiće, da ih upozna, da ih spozna i već to, znači mi ne moramo uopšte da dođemo do krajnjeg rešenja, da znamo celu priču, ali već samo to primećivanje da nečega tu ima će dosta da promeni energiju u vašem odnosu roditelj-dete, zato što ćete da prestanete da krivite i svaljujete odgovornost na to dete zato što vam je pritisnulo taj dugmić, nego ćete da okrenete fokus na sebe i na te svoje dugmiće i da krenete sa tom nekom radoznalošću, da istražujete šta je to što mi je dete pritislo. I zašto su deca fenomenalna da nam sve to pokažu? Zato što oni po prirodi stvari će im se uploadovati sve emocije koje smo mi kao ljudska vrsta predviđeni da osjećamo. Znači vi kada ste bili mali ste bili predviđeni da osjećate sve emocije i onda ako vam nisu sve emocije bile dozvoljene, neke ste potisnuli i sada prosto ne želite da ih vidite, znači to je taj ono kao trigger potisnute emocije i onda ako ne dozvoljavate svom detetu, ili ćete biti u stalnom tom klinču, ili će i dete u konačnici naučiti da potiskuje tu istu emociju koja nije dozvoljena, zato što je detetu uvek važniji kontakt sa vama nego da se bori za svoja prava. Mislim, to je sad već sam malo zašla tamo neke naredne korake, ali hajde da se držimo ovoga da zapravo koliko god možda zvučalo ono kao ja smor, do mene je i ono sad to znači da ja moram da se menjam, zapravo je dobra vez zato što to znači da je sva kontrola u našim rukama, mislim kontrola, ne kontrola nego moć, način da nešto promenimo je u našim rukama, znači mi sad ne zavisimo od toga da li će se dete promeniti ili se neće promeniti, nego ćemo mi da se promenimo, a onda ćemo da poboljšamo naš odnos i onda će kao posledica i dete da se osjeća mirnije i sigurnije sa nama, da se osjeća bolje, samim tim i bolje ponaša. Znači idemo tako, obrnuto, preko brda, preko brijega, mi ćemo da dođemo do boljeg dečjeg ponašanja, ali krećemo od sebe. A dete nam je ogledalo da nam pokaže gde su svi ti naši dugmići. I onda nam zapravo daje te povratne informacije
da možemo da vidimo šta je to sve na čemu mi treba da radimo. I eto, ja ne znam da li sam se previše zapetljala sada u ovom objašnjavanju, ali to je taj neki mehanizam koji je u pozadini toga da kad kažemo da je do nas, to ne treba da doživimo kao neki poraz, nego zapravo to će da nas pozove na neko ponovno upoznavanje sebe. Što je dobra vest, zato što najbolje funkcionišemo sa decom kada smo autentični. A mi teško da možemo da budemo autentični ako smo stalno u tom nekom grču potisnutih emocija, ako smo u tom našem famoznom egu, tom lažnom selfu koji smo izgradili. I onda dete kada nas ovako izaziva, zapravo nam čini uslugu time što nam pokazuje gde sve nismo u skladu sa sobom i gde sve još možemo da otklonimo neke blokade, da poradimo na nekim unutrašnjim svojim temama i da onda zapravo autentičnije i živimo. I to je ono sa početka da, znači, zapravo mi onda ovaj rad i ovaj rast možemo da prenesemo i sve druge sfere našeg života, ne samo u roditeljstvo, a naša deca će imati benefite od toga, zato što ćemo mi da radimo na sebi, a i mi ćemo imati benefite od toga. Tako da, zato nekako kada čujem tu sintagmu rad na sebi, to neko ko tek kreće tim putem može da mu zvuči zastrašujuće, ali zato odmah želim da dodam i ovaj drugi deo da je zapravo lepo. I još jedna stvar, ne samo da je lepo i ne samo da ćete osetiti poboljšanje i boljitak ako se prihvatite tog famoznog rada na sebi, nego ne treba ni da osjećate pritisak da je to sad nešto što sad treba da se reši sada i odmah. Jer kao što sam spomenula, već samo primećivanje da tu nečega ima će dosta da pomogne i da promeni dinamiku. Tako da nema žurbe, nema neke presije da sad upropastih dete ako ja sad sve to ne razrešim do njegove, ne znam, 5. 6. godine, nego je to jedan proces koji je zapravo uvek možemo još bolje da se upoznamo, uvek možemo da istražimo još neku temu, nije to sad nešto, neki ispit koji treba da položimo za 3 meseca, nego je to prosto način na koji želimo da funkcionišemo od sada pa nadalje. Tako da, eto, nadam se da vam je ovo sve bilo korisno. Ja neću više da dužim zato što mislim da sam puno toga rekla i da to treba da se slegne. Ali pratite naravno naredne epizode i pridružite se grupi podrške koja se održava utorkom u 10 sati na Zoomu gde možemo da razmenimo mišljenje o svemu tome, rešimo neke nedoumice, podelimo iskustva, neke praktične primere i eto, to je neka moja vrsta podrške svima koji žele da primenjuju ovaj način roditeljstva, jer prosto znam da stvarno nije lako i želim da vam budem podrška na tom putu. Naravno, postoji mogućnost i rada 1 na 1 i postoje i plaćeni programi, ali o tom potom sledeći upis će biti tek krajem marta, početkom aprila, tako da ćemo o tome blagovremeno pričati. Za sada se prijavite u ovu grupu podrške koja je besplatna i tamo ćemo onda da nastavimo da se družimo i da se upoznajemo. Hvala puno na pažnji i vidimo se u sledećoj epizodi.